Na sednici gradskog veća razmatrani su između ostalog programi poslovanja javnih preduzeća, ustanova kulture i organizacija za narednu godinu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da osim toga što javna preduzeća imaju planove usmerene na kvalitetnu životnu sredinu, nastavljaju i višegodišnji trend uspešnog poslovanja. Ono što sam ja istakao kao zadovoljstvo i nije loše stalno ponavljati, jeste da smo zadovoljni rezultatima rada naših javnih preduzeća. U mnogim lokalnim sredinama čujemo da javne preduzeće imaju probleme, da su u dubiozama, da su dugovi veliki, da treba da uzimaju kredite, da treba da povećavaju cene. To kod nas ne čujemo. Dakle, kod nas čujemo zadovoljstvo sa radom javnih preduzeća, sa kvalitetom i obimom pruženih komunalnih usluga i uvek imamo naravno i ambiciozne planove za dalje, ne samo za narednu 2020. nego i za naredni period od 2020. do 2024. godine. Značajnu investiciju realizovaće javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Reč je o izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Ovo preduzeće, osim kvalitetnih usluga u gradu, širi mrežu korisnika i u selima. Dakle, sva sela na teritoriji grada treba da budu obuhvaćena i da vodovod od njima vodi računa. Izgradnja kanalizacione mreže je još vrlo malo. Teritorije grada Pirota nema kanalizacionu mrežu, u nekim najvećim selima se već gradi. I možda je najzahtevniji i najobimniji cilj izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mi smo ušli u program Ministarstva građevine i infrastrukture, ušli smo u program KFE-a i očekujemo da u narednih godinu i po dana potpišemo precizan ugovor. Za sada su preliminarni neki pregovori, govore o tome da 14 miliona eura treba da bude uloženo u Pirot i preko 90% je donacija, što je najveći procenat donacije do sada koji smo imali za tako veliki objekat. Gradska toplana počeće naredne godine sa primjenom komprimovanog gasa i na taj način bitno uticati na kvalitet vazduha u gradu, kaže Vasić, i dodaje da na kvalitet životne sredine utiče i rad regionalne deponije koja će osim sekundarne uvesti i primarnu separaciju otpada. Do sada smo mi samo otpad odlagali. Mi sada želimo da uvedemo primarnu i sekundarnu separaciju, da je što je moguće manje otpada odložimo na samo telo deponije. Zbog toga radimo projekat za izradu kompostane sa Ministarstvom zaštite životne sredine, ćemo i sa javnim preduzećem Komunalac ući u primarnu separaciju. Dakle, tamo gde vi odlažete otpad na mestu kontejnera, imat ćete kontejner za suvi i mokri otpad, za mogućnost reciklaže, dodatna reciklaža na samom telu deponije kroz sekundarnu separaciju i kroz postrojenje, izgradnja kompostane, proširenje samog tela deponije i vođenje računa i o kvalitetu vazduha i zemljišta i otpadnih voda na samom telu deponije. Konačnu reč o planovima rada javnih preduzeća, ustanova kulture i organizacija daće odbornici na sednici Gradske skupštine u petak 27. decembra.